In 2022, the next kings of Europe will battle for the throne. Pa svakako da nam je drago što smo opet svi na okupu. Uvek se radujemo stvarno novim okupljanjima sa reprezentacijom, jer kao što smo već dosta puta ponovili, svima je i jako značajno i donosi stvarno nešto neprocenjivo. Ono što mi stvarno osjećamo kad dođemo ovde na okupljanje sa reprezentacijom, to je stvarno nešto što ne može da se opiše rečima. To smo, ja mislim, dosta puta i ponovili. Tako da stvarno nam je drago što smo se okupili i nadam se da ćemo to odraditi u najboljem mogućem redu i ono što se očekuje od nas da damo svoj maksimum, naravno, i nadam se da će to biti ok, da ćemo te dve utakmice protiv Slovačke. Mislim da to su trening utakmice, to se samo tako kaže, naravno da idemo na pobedu i naravno da dobijemo taj neki dobar osjećaj pred prvenstvo. Tako da ići ćemo svakako na pobedu, a i nadam se da ćemo popraviti neke stvari koje bi trebalo da popravimo i da probamo da napravimo što manje grešaka, tako da budemo skroz spremni za ono poslednje okupljanje pred samo prvenstvo. Prvenstvo se približilo sa dosta manje od 2,5 meseca do tada. Jeste velika euforija stvarno ovde kod nas što se tiče toga i stvarno očekujemo da će biti dosta naših ljudi da nas podrži tamo u Segedu, jer je to eto na granici sa Srbijom i stvarno to se sedne u auto i dođe se bukvalno za 15 minuta iz Subotice i da ne pričam sad, iz Beograda treba 2 sata do tamo, tako da stvarno očekujemo da će biti dosta naših navijača, ali isto tako znamo da Hrvati kao nacija uopšte cela vole rukomet jako i na svakom prvenstvu su u jako velikom broju, tako da očekujemo i dosta njihovih navijača i stvarno mislim da će biti jako teško, ali da će biti stvarno da je jako kvalitetna grupa i svaka utakmica će biti bukvalno možda čak i u zadnju minutu odlučena, tako da spremamo se na to da 60 minuta izginemo na terenu bukvalno i vidjet ćemo šta nam Bog da. Sve to što ste napomenuli je svakako jedna uvertira prava pred rukometne spektakle u svakom smislu. Pa tako je, slažem se, stvarno jedva čekamo to prvenstvo. Biće i u novoj hali, tako da još se gradi hala. Mislim da će stvarno biti jedno jako lepo i kvalitetno prvenstvo i radujemo se tome. Slovačka kao protivnik, koliko je dobar za pripreme za ono sve što vas očekuje i malo samo protivnik? Pa kao što smo videli na dosta prošlih prvenstva, stvarno svaka reprezentacija zna da igra rukomet i može da igra rukomet i mislim da ako se od prvog minuta ne uđe najozbiljnije u utakmicu sa stvarno 110%, svaka utakmica može da se izgubi, ali isto tako svaka utakmica može i da se pobedi. Isto tako što smo i mi dokazali isto protiv Francuske, oni su favoriti bili od početka, ali naravno mi smo ušli dosta ozbiljno u te utakmice i nadam se da ćemo to uspjeti da ponovimo normalno, zato i idemo na prvenstvo, tako da mislim u svaku utakmicu samo jednostavno treba da se uđe od početka najozbiljnije moguće i onda na kraju vidjet ćemo kakav će rezultat da bude, ali ako se opustimo isto tako svaku utakmicu možemo da izgubimo kao i protiv Slovačke. Nadam se da to neće biti slučaj. Hvala puno. Hvala vam. Hvala.